Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi slučaj ubistva jedne žene koja je stradala mučkom smrću, a bila je majka 4 dece. Ko je bila zapravo ova žena? Ova žena je bila Andrea K. Rođena je 1974. godine u jednom malom vojvođanskom selu na severu Vojvodine. Ona je bila Mađarica po nacionalnosti i bila je baš onako živahna devojčica. Bila je plava i bila je niskog rasta. Život je nije mazio. Ona je završila osnovnu školu u svom mestu, kasnije je tamo radila razne poljoprivredne poslove kako bi zaradila zanadnicu i kako bi pomogla svojim roditeljima u budžetu same porodice. Kada je stasala za udaju kao devojka, ona je preko nekih rođaka upoznala jednog mladića iz Varvarina koji je služio vojsku sa jednim Andrejinim rođakom i tako je počela jedna ljubavna prvo veza, simpatija, a kasnije, vrlo brzo posle te veze, Andreja je odlučila i da se uda za tog mladića koji se zvao Mika i bio je iz Obreža kod Varvarina. Oni su radili zajedno, živeli su u jednom srećnom braku. Kad god su imali slobodnog vremena, odlazili su do obližnjeg Varvarina kako bi kupili sve ono što im je potrebno od potrepština. Mika se bavio poljoprivredom, a Andreja je imala veliko iskustvo zato što je iz Vojvodine i pomagala je svojim roditeljima u tim poljoprivrednim poslovima. I lepo se ona snašla u braku sa Mikom i tih 90. godina kada je došla, ona je bila presrećna zato što je Obrež jedno lepo selo, u blizini je Varvarina, a Varvarin je prelepi gradić na samoj obali Velike Morave. Ima najlepšu plažu na Velikoj Moravi, ima prelepi gradski stadion i Varvarin je dao mnoge poznate ljude i slobodno mogu reći da su ljudi iz ovog kraja svi uglavnom jako vredni i čestiti. Doduše, mnogi rade u inostranstvu, a mnogi rade i u obližnjim većim gradovima. Jagodina, Trstenik, Kruševac. Inače, Varvarin pripada administrativno Kruševcu. I mogu reći da se prelepa plavokosa Mađarica veoma dobro snašla u Varvarinu, zato što joj se dopalo to mesto i sve joj je to nekako delovalo malo egzotično u odnosu na mesto odakle je ona došla, odnosno na njeno selo tamo iz Ravničarske Vojvodine. Ona je bila jako srećna sa svojim suprugom u Obrežu i posebno je bila srećna kada su dobili i 2 dece, sina i ćerku. I ta sreća bi dugo potrajala da se nije desilo nešto strašno. Njen suprug se, nažalost, razboleo i preminuo je kao veoma mlad čovek. I sada Andreja odjednom postaje udovica na seoskom imanju i jako teško je živeti kao samohrana majka. Ova žena je odlučila da potraži sreću u nekom drugom braku i udaje se za Nešu K. iz sela Maskare. Selo Maskare je isto u blizini Varvarina. Neša je bio jedan čestit, vredan čovek koji je prihvatio Andreju sa njenom dečicom i bio je poznat kao dobar majstor, kao veoma vredan i dobar stolar. Svi su ga cenili i poštovali. On je godinama radio kod raznih privatnika koji su se bavili stolarskim poslovima i koji su se bavili izradom nameštaja. I dobro izučio baš svoj zanat. I odlučio je po preporuci nekih svojih zemljaka koji su već radili u inostranstvu da bi bilo najbolje da to svoje znanje unovči na zapadu. I Neša je i odlučio da to pokuša i sa nekim svojim rođacima iz Varvarina on je otišao put Nemačke.
tamo se zaposlio, isto u jednoj fabrici nameštaja. Za to vreme, dok je on radio u Nemačkoj, Andreja ostaje sa decom u njegovom selu. U onom periodu, dok je on radio za one privatnike, on je sa Andrejom dobio i 2 ćerke. Tako da je ova žena sada ukupno imala 4 dece iz 2 braka i Neša je tu dečicu izdržavao, radeći vredno u Nemačkoj. Sve je to lepo. Međutim, stara je izreka, mala deca, mali problemi. Što su deca veća, veći su problemi. U svakom pogledu, pa i u onom finansijskom. Andreja je odlučila da počne i ona da zarađuje. A zašto? Deca su već poodrasla. Nije potrebna majka da bude non stop sa njima. Ona idu u školu, ona ih dočekuje iz škole, ali u onom periodu dok su deca u školi, Andreja je odlučila da počne da zarađuje i ona, kako bi pomogla svom suprugu u izdržavanju porodice. S obzirom da u tom kraju ima puno starijih ljudi, čija su deca u inostranstvu i nema ko o njima da brine, Andreja je odlučila da bude negovateljica starijih ljudi. Pre svega moram reći da se Andreja jako dobro uklopila u taj posao negovateljice, jer je ona bila izvrsna domaćica. Kad kažem izvrsna domaćica, bila je jako pedantna, čista, vredna i znala je dobro da kuva, što je starijim ljudima u stvari i najpotrebnije. Tako da, gdje god da je radila Andreja, nju su svi hvalili. Ona je na nekoliko tih mesta radila, isto po preporuci sve, jer kasnije kada bi neko, nažalost, od tih ljudi koje je ona čuvala preminuo, odmah njihovi naslednici, da li ćerke ili sinovi, preporučivali su Andreju svojim rođacima kojima je isto bila potrebna takva pomoć, odnosno nega starijih lica. I Andreja je dobro zarađivala. I pre svega ona je maksimalno bila zauzeta 4 do 5 sati. I to je nekako uklapala u tu priču da može da ode posle kući, da dočeka decu iz škole, da organizuje sve ono što je potrebno u njenom domaćinstvu i da se ne primeti kod dece da je majka zaposlena i da ih je na neki način bilo kako zapostavila. Ne, Andreja je sve to uklopila kako treba i to je sve funkcionisalo cakum pakum. I dolazi 2020. godina, Andreja po preporuci dobija još jedan posao da radi u tom periodu pandemije. Svi znamo da je 2020. godina bila posebna godina. Međutim, Andreja je opet sve uklopila kako bi čuvala jednu osobu koju su joj preporučile te neke prijateljske veze gde je ona ranije radila. Obavljen je kontakt sa decom tog gospodina i Andreja je prihvatila da čuva tog starijeg gospodina zato što je živeo u centru Varvarina, njoj je to bilo blizu, to je svega nekoliko kilometara, ona je bez problema dolazila svojim električnim bajsom. Ona je prihvatila tu priču, da to bude isto u onoj priči 4 do 5 sati, kako ona otprilike je to sve radila kod ovih drugih ljudi, jer toliko je njoj kao vredno i dovoljno da sve ona to počisti i da sredi. U početku, kako su se dogovorili, 2 do 3 puta nedeljno. Ono što je Andreja rekla, gdje god da je radila, ona nikada nije radila nedeljom. Jer nedelju želi da posveti porodici i pravila je obavezno, kao i svaka vojvođanska ona domaćica, nedeljni ručak. I ona je bila zadovoljna što radi kod ovog čoveka. A ko je bio taj gospodin? Taj gospodin se zvao Aranđel Dačić i imao je 82 godine. On je rođen u Varvarinu 1939. godine i potiče iz jedne predratne i mučnije porodice. I njegova majka je iz okoline Varvarina, poticala je iz imućne porodice, ali šta je karakteristično za ovu porodicu?
Oni su za vreme rata pripadali desničarski orijentisanim frakcijama. Odnosno, porodica ovog gospodina bila je rojalistički nastrojena. Ona je volela monarhiju, voleli su Dražu Mihajlovića i njegov četnički ravnogorski pokret. Tako da je njegov otac za vreme Drugog svetskog rata najverovatnije bio pripadnik ovih formacija, odnosno četnika. Pretpostavljam i njegov deda, ako je preživeo Prvi svetski rat, da je i on bio u ravnogorskom pokretu. I posle Drugog svetskog rata ova porodica nije krila da oni simpatišu onu frakciju koja je emigrirala i koja je živela u egzilu. Kada se gubila glava za sitnicu, njegov otac je govorio: bez kralja ne valja. I druže Tito, što nam uze žito. Po tome je ostao poznat Aranđelov otac. Kako su to drugovi iz partije, iz OZNE, iz komiteta to tolerisali ovu porodicu i čime je ova porodica zaslužila da gledaju kroz prste Aranđelovom ocu, to ne znam, ali Aranđel je bio suzdržan u svemu, išao je u armiju, po dolasku iz vojske on se ženi za jednu devojku iz ugledne porodice, njeni su isto bili rojalisti i imućni, i on sa suprugom, tada kao mladi bračni par, počinje da radi u čuvenoj fabrici Inos, koja se nalazila u Varvarinu i bavila se proizvodnjom tekstila. Kao i svi ljudi u tom periodu, oni su živeli pristojno, dobili su i dve ćerke koje su kasnije iškolovali i one su se u međuvremenu udale i nijedna nije ostala tu u Varvarinu. E sada, ovaj čovek, kada se penzionisao sa svojom suprugom, i dalje se bavio porodičnom tradicijom, odnosno proizvodnjom dunjevače, voleo je da popije i po pričama nekih ljudi iz Varvarina imao je preku narav kad popije. Pogotovo kada su došle te turbulentne 90. godine i kada je počelo da se priča o višepartijskom sistemu, o glasanju i o tome slično. Ovaj čovjek je bio uvek na strani desničarskih partija, kao što su recimo radikali ili SPO, i neretko se svađao sa svojim komšijama i prijateljima u kafani ili ispred prodavnice. Šta je isto tada počeo da radi Aranđel? Počeo je kada su ti izborni periodi da nosi šajkaču, imao je i neki veliki kasetofon i puštao je kasete sa tim poznatim četničkim pesmama. I posebno je voleo pesme Ide Mile Kalajđija i Morem plovi jedna mala barka i Draža je naš vojvoda. To su tri pesme koje je stalno puštao i pevao je čak i na nekim svadbama, ljudi su ga sa zgražavanjem slušali. Eto, takav je bio Aranđel kad popije. Ono što je mučilo Aranđela, kada bi ga neko pitao: dobro bre Aranđele, zašto piješ toliko? Onda bi on rekao: i ti bi pio da si na mom mestu. Eto, sve mi je išlo kao po loju kroz život, ali Bog mi nekako nije dao sreću da imam unučad. Šta je konkretno Aranđel time hteo da kaže? Pretpostavljam da Aranđelove ćerke nisu imale, nažalost, poroda i da je Aranđel zbog toga patio i onu svoju ljubav prema alkoholu je opravdavao time. Aranđel je bio čovek starog kova i on nije mogao da shvati da jednostavno možda njegove ćerke ne da nisu mogle, možda nisu želele da imaju dece. I imaju pravo da ne žele da imaju dece. Došla su neka nova vremena. Na kraju krajeva, odluka da li će neko imati dece ili ne je privatna odluka svakog pojedinca i tu nema pravo niko da se meša. Možda i Aranđelove ćerke su odlučile da donesu takvu odluku, ali Aranđel to nije mogao da prihvati i najverovatnije kad god se napije da bi on taj svoj alkoholičarski bes iznosio ne samo tamo na javnim mestima u kafani zbog politike, on je taj nemir i bes unosio i u svojoj kući. Ja verujem
da je on psihički maltretirao i svoju suprugu. U smislu, ti si vaspitavala svoje ćerke, ti si ih tako najverovatnije i vaspitala. I neke komšije kažu da je Aranđel znao malo češće i jače da se izviče na svoju ženu. I jednom posle jedne takve rasprave, najverovatnije da i njegova supruga smogla hrabrosti i snagi da mu kaže: nisam samo ja kriva, eto ima tu i tvoje greške, možda je to do nekog tvog dede koji je pogrešio, ne mora da si pogrešio ti, možda je pogrešio tvoj otac. I to je, kako bar pričaju ljudi iz Varvarina, dosta potreslo Aranđela i on je odlučio da uzme jednu vrengiju, da ode u svoju šupu i da prekrati svoje muke jednom za svagda. Međutim, kada je odlazio, on se na jedan čudan način pozdravio sa komšijom. Rekao je: zbogom komšija, pamti me samo po dobrom. I to je iziritiralo komšiju, on je preskočio ogradu, onako mlad, ušao je baš u onom trenutku kada je Aranđel ispuštao dušu. Ovaj mladić je bukvalno dohvatio jedno sekirče koje je stajalo ovako do samih vrata i presekao je onu vrengiju tako što je snažno udario u pravcu grede. Ovaj je dole pao i on ga je dočekao i spasio je Aranđelu život. Pozvana je odmah hitna pomoć i Aranđel je posle pregleda završio u Kruševačkoj bolnici. Tamo je bio 2 nedelje. Tamo su ga pregledali i psihijatri, sigurno su mu prepisali neke lekove da pije za smirenje, jer Aranđel je posle toga pio lekove za smirenje. I kada su procenili da je Aranđel ozdravio, da se oporavio, pustili su ga kući. Sa obavezom da se 2 puta mesečno javlja psihijatru na razgovor u Kruševačkoj bolnici. I šta sada radi Aranđel? On se sve vreme raspituje po komšiluku ko je taj koga je spasao. Jer hoće tom nekome da on očita, kako kaže, bukvicu, otkud njemu hrabrost i otkud njemu pravo da on njega sputava, da on časno ode sa ovog sveta na onaj svet. Umesto da se zahvali tom čoveku koji je ispao heroj. On ga traži da raščisti s njim otkud ovome pravo, da on njega sprečava. A inače, taj mladi čovek je jedan veoma častan čovek koji je izuzetno vredan i koristan našoj zajednici. Za sve ljude je ovaj mladić bio častan i pošten, ali ne i za Aranđela. On je čak i njega pitao: sine dragi, da li možda znaš ko je ta baraba koja me je skinula tamo sa grede? I naravno, rekao mu je: čika dačo, stvarno ne znam. Posle svih tih dešavanja, najverovatnije da se i Aranđelova supruga potresla oko svega toga i ona je ubrzo preminula. Sada je Aranđel tek našao razloga da se napije do mile volje. Sada je patio za suprugom. Kako su govorili ljudi iz Varvarina, ne pamte da je nekada otišao na grob svoje supruge, a da je trezan. I šta se sada ponovo dešava? Isto jednog jutra čika dača se zaputio sa vrengijom ka onoj svojoj šupi, sreće ponovo onog mladića i kaže mu: zbogom sine, pamti me samo po dobrom. I ulazi ponovo u tu šupu i šta radi sada ovaj mladić? Odmah je uzeo svoje sekirče, preskočio je ogradu i utrčao taman kada je čika dača udario nogom stolicu na kojoj je stajao. I ovaj mladić ponovo sekirčetom udara onu vrengiju, dača pada, ovaj ga prihvata dole, odmah ga iznosi napolje, sipa mu vodu, umio ga je, njegovi zovu hitnu pomoć i čika dača je ponovo u Kruševcu u bolnici, na psihijatriji. I ovaj sve vreme, dok je bio tamo mesec dana na psihijatriji, plače kako ga je, eto, rod rođeni sprečio da ode sa ovog sveta svojoj voljenoj supruzi. Međutim, to lečenje je dalo nekog rezultata
i kada se Dača oporavio i kada je izašao iz bolnice, on je pozdravio svoga komšiju, ali nije mu se zahvalio, nego je rekao, ma da me nisi ti prvi put skinuo sa grede. Naravno, ovaj mladić rekao je, ma pusti to, čika Dačo, i nemoj to više da ti pada na pamet. Dača je sve zabrinuo, a posebno je zabrinuo svoje ćerke. I one su odlučile da je možda najbolje da pronađu neku osobu koja će se brinuti o njihovom ocu. I to su po preporuci nekih svojih prijatelja i uradile. I upravo su došli do Andreje iz Maskara. Andreja je, kao što sam rekao, prihvatila posao i počela je savesno i časno da ga obavlja, kao i sve poslove koje je radila do tada. Na posao iz posla putovala je električnim bajsom, koju joj je kupio suprug. Suprug je redovno slao novac. On je dobro zarađivao u Nemačkoj, ali Andreja je htela da doprinese kućnom budžetu. Smatrala je da gospodin Aranđel je častan i dobar čovek, to što voli nekad da popije, to je njegova stvar. Bitno je da on nju ne vređa i da je ne maltretira. I to jeste stvarno tako bilo. Čika Dača je prema njoj bio fin, nikada je nije uvredio. Kako je govorio, gotivi i njenu decu, kada bi došlo vreme da joj plati, nekada bi znao da da i koji dinar više, kako bi ona deci kupila čokolade. Imao je već 82 godine, ona ga je gledala kao oca i ona je na ovom poslu, radeći kod njega, ostala ukupno oko godinu dana. I radila je kod njega sve do 17. jula 2021. godine. A 12. jula čika Dača je sa Andrejom obavio jedan poseban razgovor. Bio je trezan, znači ništa nije popio. On je rekao, ja, kao što znaš, nemam naslednike, imam lepu kuću, imam veliko dvorište, planiram ovde u dvorištu da sazidam jednu prodavnicu. I u toj prodavnici planiram da zaposlim tebe i tvoju najstariju ćerku. Ona već ima 17 godina, vas dve možete ovde raditi i da se brinete o meni. Andreja je bila malo zbunjena, rekla je, pa čika Dačo, moraš to razgovarati i sa tvojim ćerkama, ne može to tako, a na kraju krajeva moram ja da se konsultujem i da se posavetujem sa svojim suprugom. Tek kada on dođe na godišnji odmor, sada u avgustu mesecu, moram sa njim da razgovaram na tu temu i onda svi zajedno da pričamo, pa ako postoji neki zajednički interes, onda u redu. Jer ja ne znam kakve planove ima moj suprug sa mnom. Možda je on odlučio da me vodi za Nemačku. Na kraju krajeva nekoliko puta mi je to i rekao. A nekoliko puta njen suprug Neša je Andreju i decu vodio na neko izvesno vreme za Nemačku. Tako da je Andreja dobro znala kakav je život u Nemačkoj i najverovatnije da je ona u podsvesti očekivala taj trenutak kada će Neša reći, od sledeće godine pripremajte se svi, pakujemo se i selimo se za Nemačku. Aranđel je rekao, dobro, kada budeš došla 17. povedi ti obe ćerke da ovde zajedno ručamo. I ona je rekla, dobro, vidjet ću, ako su slobodne, doći će i one. 17. jula Andreja polazi od svoje kuće svojim električnim bajsom, kako bi pospremila i sve završila kod Aranđela u kući, a njena ćerkica, koja u tom trenutku ima 17 godina, ona kreće svojim električnim trotinetom do Varvarina, kako bi imala časove vožnje u jednoj auto školi, a posle toga, negde oko 12 časova, imala je polaganje onih testova i saobraćaja u toj istoj auto školi. I naravno, one su se sve to dogovarale usput, majka i ćerka, i Andreja je rekla svojoj ćerkici, kada budeš sve završila u auto školi, dođi ovamo do čika Dače, pa ćemo onda zajedno nas dve da krenemo kući. I kada su stigle u Varvarin, one su se pozdravile, majka je poželila ćerki svaku sreću i otišla je
do Dačine kuće. Došla je kao po običaju, tamo je Dača sačekao Andreju, to je bilo 9 sati ujutru. Zajedno su popili kafu koju je Andreja skuvala, a Dača je onda nešto radio po dvorištu, a sve to vreme Andreja sređuje kuću i stavila je da se skuva ručak. U međuvremenu Dača se vratio iz grada, odlazi do svoje ostave, uzeo je bocu dunje, seo je ispod jedne loze i počeo je da pije. Ko zna koliko je on popio, napio se. U jednom trenutku je odmah ustao, šetao tu po dvorištu kao nešto je tražio. Video je isto onog komšiju koji ga je 2 puta skidao sa grede i u tom trenutku čuo je glasno i jasno kako je izašla Andreja i rekla je: "Čika Dačo, dođi unutra, ručak je gotov." I on je rekao: "U redu." I ušao je u kuću. A komšija sa svojom porodicom je izašao i posle 10 minuta on se vraća kući. Tamo je kod kuće bila i komšijina majka koja je sedela na terasi, pila je neki sokić, počeli su nešto da pričaju, onako neobavezni razgovor, i u tom trenutku električnim trotinetom dolazi Andrejina ćerka. Ulazi u dvorište, videla je komšiju kako sedi sa majkom i kulturno im se javila i uputila se ka kući i ušla je unutra. Čuje se strašan vrisak, devojčica istrčava iz kuće i trči ka komšijama. Bukvalno preskače ogradu između njihova 2 dvorišta i dalje vrišti. Ne može da kaže šta je videla. Ustaje majka od komšije, uzima čašu vode i stavlja nekoliko kašika šećera, razmutila je i daje detetu da popije kako bi se povratilo. A komšija, znajući da je čika Dača već 2 puta imao neke egzibicije po gredama, odmah preskače onu istu ogradu i trči ka vratima. I ono što je video, sledila mu se krv u žilama. Ali brzo se pribrao, izašao je napolje, vratio se ponovo u svoje dvorište, trudeći se da ne uzbudi dodatno devojčicu, udaljio se nekoliko metara i odmah je pozvao hitnu pomoć i policiju. I policija je zaista došla, odmah sa hitnom službom, i ulaze unutra i zaista zatiču jeziv prizor. Videli su ženu kako leži okrenuta na stomaku, odnosno na grudima, i bila je u velikoj lokvi krvi. Ta velika lokva krvi je ukazivala da je ona dušmanski preklana, da je rana velika i da je iscurila velika količina krvi. Naravno, odmah su počeli sa reanimacijom ove žene, ali nije bilo pomoći. Lekari su samo mogli da konstatuju smrt. Po naredbi policije i tužilaštva, njeno telo je prebačeno na sudsku medicinu u Kruševcu kako bi se uradila obdukcija. A za to vreme policija traži izvršioca ovog krivičnog dela. Kada su pitali komšiju gdje bi mogao da se nalazi izvršilac ovog krivičnog dela, jer odmah su pretpostavljali da je u pitanju vlasnik kuće Aranđel Dačić, on je rekao: "Ja stvarno ne znam, jer prilikom izlaska čuo sam kada ga je Andreja pozvala da uđe u kuću na ručak, ali ako nije i on tamo u kući, znajući njega, najverovatnije je u svojoj šupi." I policija je zaista otišla do šupe i tamo su pronašli Aranđela, gde je po 3. put uspeo na isti način da ode sa ovog sveta. I njegovo telo je upućeno na sudsku medicinu u Kruševcu i posle odrađene obdukcije njihove porodice su iste i sahranili. Svi su bili u šoku. Najviše je bila u šoku porodica nastradale Andreje. Došao je njen suprug iz Nemačke odmah, organizovao je njenu sahranu, a bila je potrešena i porodica Dačić. Oni su govorili sve najlepše o Andreji, a takođe i njegove obe ćerke. Jedna od njih
je dala i intervju za Novosti, gdje je doslovce rekla da je Andreja jedna predivna majka 4 dece i da ona nije zaslužila da na ovaj način ode sa ovog sveta i da ona to nikada neće oprostiti svome ocu. Na psihijatriju 2018. i 2019. Bio je po 15 dana, po 20, zavisi kako. On znao da bude fini tamo, kada prođe to sve, kako ga oni ispitaju, on puste ga i on dođe ovde, niti se istušira, niti se okupa, uzme biciklu, ode u grad, ponovo uzme piće i lekovi i sve to tako radio. Mene, zadnji put ja sam se brinula oko njega da potpišem, da ga puste od tuda. I zadnji put sam pitala doktorku da li može on neškom da načini žao, na primjer moje majci, pošto ona još uvijek bila živa tad. Kaže, taman posao, kaže, nije samo tvojoj majci, možemo svakome, kad njemu dođe žuta minuta, to može, kaže, svako. I ona njemu rekla, Ranđele, vi bi bili jako fini čovek da ne upotrebljavate alkohol i ti lekove. I vi ste stvarno bolestan čovjek, vi bi trebali da idete dalje da se lečite. Međutim, on to nije prihvatao. Mene su zvali da pitam, da potpišem, da ga pošalju na lečenje. On je rekao, ja ti ne bih preporučio ništa da potpisuješ. Ako potpišeš, ti znaš da ću se ja vratiti. Smrt ove mlade majke bila je šok za ceo Varvarin. Bila je to velika sahrana u Maskarama. Sahranu je organizovao njen suprug Neša i on je preuzeo starateljstvo nad decom. I zajedno sa svojom decom otišao je put Nemačke, gdje i danas živi i radi. Aranđel Dačić ili Čika Dača sahranjen je u Varvarinu, u porodičnoj grobnici, pored svoje supruge i pored svojih roditelja. Po Varvarinu se nakon ovog zločina svašta pričalo u vezi ovoga. Niko nije mogao da utvrdi pravi motiv zbog čega je Dača zapravo ubio pokojnu Andreju. Neki su govorili da je Andreja najverovatnije nameravala da, s obzirom da Dačine ćerke nisu imale naslednike, da je ona nameravala da nekako, kako su govorili, obradi Čika Daču, kako bi joj on prepisao kuću i imanje u nasledstvo. Ja ne verujem u ovu priču. Možda postoje ovakve pretpostavke i ovakve priče, ali zvanično nigdje ne postoji nikakav dokument da su oni potpisali bilo šta o doživotnom izdržavanju. Čak ne verujem da je policija pronašla bilo kakav nacrt nekog ugovora koji bi nagoveštavao neku takvu pretpostavku. Mesto ko mesto, svašta priča. Bilo je tu ljudi koji su govorili po Varvarinu neke pretpostavke onako podozrivo, da je tu moglo biti svašta između jednog starijeg gospodina i jedne žene u najboljoj snazi, čiji suprug u tom trenutku nije tu, nego je na privremenom radu u inostranstvu. Ja lično mislim da ovakve pretpostavke ne bi trebale da se uzimaju za ozbiljno, jer pre svega Andreja je bila časna žena i nikada ne bi prevarila svog supruga. A sa druge strane, Aranđel, koji je u 9. deceniji života i koji redovno konzumira velike količine alkohola i lekova za smirenje, ne verujem da je bio ni u mogućnosti da bilo šta ima po tom pitanju sa ovom ženom. S obzirom da je Aranđel ili Čika Dača bio u ozbiljnim psihičkim problemima, ko zna šta je on uvrteo sebi u glavu. Ako sada sagledamo situaciju i sa druge strane, zašto bi on ovoj ženi predlagao i davao neke predloge da joj sazida i otvori prodavnicu na svom placu, ako nije imao neke namere prema njoj? Meni sama ta ideja o otvaranju prodavnice govori da je on njoj izneo neku nepristojnu ponudu koju je ona odbila. I mogu slobodno reći da je sva sreća tog dana što je devojčica zakasnila 10 minuta na taj ručak. Inače, ko zna šta bi tu sve još bilo. Nažalost, mi pripadamo kontinentalnom
pravnom sistemu gde mi ne možemo svoje najbliže, ako su bolesni, protiv njihove volje smestiti u ustanovu za lečenje. Konkretno mislim na ustanovu koja je predviđena za psihijatrijsko lečenje. Za razliku od recimo Amerike, Australije, Kanade i nekih drugih demokratskih država. Mi smo zemlja sa kontinentalnim tim pravnim sistemom i mi se ponašamo onako kako nam oni diktiraju. Bez obzira što nismo deo te iste zajednice. I ne verujem da ćemo ikada ni biti. Jer da je čikadača na vreme smešten u neku ustanovu takvog tipa na lečenje, ovo se nikada ne bi ni desilo. Zato preporučujem svima vama koji imate slične probleme sa roditeljima i ako treba neko da radi sa njima, obavezno treba da mu naglasite da je vaš roditelj psihički bolesnik. Ili dete, ili ne znam već ko. Taj neko ko radi sa vašim ocem, majkom ili detetom mora to da zna, pa na kraju krajeva možda treba da bude i stručno obučen da radi sa takvom osobom. Jer u protivnom može doći do ovakvih strašnih i katastrofalnih stvari. I zato ovaj događaj ne sme biti zaboravljen i zato o ovom događaju treba da se priča. I ova žena je samo u toj godini bila upisana kao brojka nasilja nad ženama, odnosno kao još jedna žrtva još uvek nepostojećeg femicida u Srbiji. Mi ne želimo da naše žene budu brojke i da budu žrtve nekog nepostojećeg femicida. Želimo i da se femicid prizna kao krivično delo u našoj zemlji i želimo da živimo u zemlji gde nema zaista ni femicida, ani bilo kakvog nasilja prema ženama i prema deci. I zato stop nasilju nad ženama. A do sledeće čudne priče, vaš Braca vas pozdravlja i puno voli.